Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Danas ljudi, kao što vidite, odlučio sam snimati Gartic Phone sa ovim tu debilima, tako da prije početka klipa molio bih vas da lupite like i subscribe, jer to bi mi sad ogromna podrška bila. I ostanite do kraja videa, jer stvarno neke lude stvari su se izdešavale i stvarno ima jako smiješnih scena, tako da nadam se da ćete uživati, a mi sad možemo da krenemo na klip. Ajmo. Prošli video mi je bio 40 minuta nevjerovatnih. Ajde, napišemo nešto, pa nam Bog da. Moramo da budemo, jel se čujemo mi? Da, ja sam čujem. I ti se na ovom zvučniku čuješ, pošto snimam sa drugog telefona. Ajde bude malo normalno zapravo. Evo ja sam baš kreativno. Normalno, ja ću biti normalan. Ko mi je ovo napisao? Pa kako ovo možeš napraviti? Ko? Nije bitno. Nacrtao. Šta je ovo? Evo ga. Solo! Pa dobro, snimam, znaš koliko, 3 minuta već. Predsjednik Kine. Au. A kako možeš to reći za Ognjena, pa nije on ne jede on pse. Mateo, mislim da i ti imaš boboljice, zašto si majmune u pubertetu? A nije čudno. Jesi glup. Jebote život. Mateja dobija psa. Čovjek šeta psa. A dobro, ima smisla nekoga, ajde. Ja za sad imam najbolje skine od vas dvojice. Bravo. I ko je ovo napio? Za auto. Živ, brat. Mogao sam pisat, to su pite. Ne. Burek sa kartiolom. I to da. Misli to jede. Ajmo navoj. Ček, a šta, ako se Nikola joinuje, onda ćemo ga ubacit. Ako se ne joinuje, onda šta da mu radim? Mogu je biti u videu baš. Napisao sam. I sad ću stvarno pokriti cijelu reč, jel? Prošli put sam pokrio pola reči. Ja ga obožavam. On je moj omiljeni. Šta je ovo, bog ti? Ja sam dobio nešto još retardiranije. Jednostavno... A što sam ja dobio? Probat herove. Šta? Ja ovaj video danas neću uopšte editati, ali mi se muči. Napisao sam. Ognjen, predsjednik Srbije. Jeste nacrtali Vučića? Jao. A što ne Ognjen crta nešto, pa ne bi ja rekao da crta, ja bi rekao da on crta platu koliko će mu imati. Realno. A ono 2 dinara plata za 2 sata rada. Realno. Šta ja imam više? Šta? Predsjednik Kine pije hleb. Jesi vidio predsjednik?
A dobro, ja sam mislio da je telefon iz 1800. Pošto ima tu antenu, vidiš da ima onu antenu. Pa se da ti kaže. Ne, to je treba biti slamčica najvjerojatnije. A valjda on to upija u mozak, to je valjda nešto tako elektronički. Sada je pregazio. Pa kako, pa vidiš da prelazi put, piše čak. I to je mačka čak. I to je mačka bre. Jel imam pravo da nacrtam? Nacrtaj šta hoćeš, ali to neće biti u videu. Da, sam. Što bi ja mogu napisat? Evo ga, napisao. Dobro, ovo će. A što si on napisao je? Ne znam. A nemoj staviti da je kao samo precrta ime i to je to. I nemoj napraviti da izgleda kao on. Samo nacrtaj, znaš. Nacrtat ću dugu mu kosu, ću mu nacrtat. I nemoj staviti ono, znaš, ono, naši. A vi ćete zapravo znati šta je ovo, uglavnom. Ja mislim, Gio, da ćeš ti ovo da baš. O, bok te, ali mi bole leđa, umreću. Ajde. A? Šta da umrem? Mateo. Ja mislim da si ti ovo nacrtao. Matra, ti imaš to na drugom nivou. Evo, napisao. Leb. I to je Mateo dobio. Jedi buraniju. A zove da ti napisao i te lebe je. Jedi buraniju. Nemoj. Ja mislim da ovo ne liči na njega, ali kao. Za svaki slučaj burga. Ajvar, osim pije ajvar. Mislim, izgleda nešto, istakao nešto što bi ja uradio. Kradio bakar. Da onu krađu bakra shvataju ozbiljno. Ovo je jedina policijska jedinica koja se bori protiv krađe metala u Južnoafričkoj republici. Jao, ja mislio... Ajao. A ja mislio to Mateja nacrtao. A dobro, ajmo dalje. To vas potrebno, dobro. Sve će znam, bude kreativa. Evo ga. Napisao sam. Kako se? Ovo će tražiti. Koga traži, ja mnogo traži. Ja mislim da si ti dobio ono moje. Ja baš mislim. Ja sam dobio. Ti! Ja sam završio ovo, ja mislim da ovo je tako profesionalno da bolje da mi niste dali ovaj, kako zove, ovaj drugi klub. Preglašao, ovo sam tako dobro nacrtao. Au. Šta? Jo, imam ideju šta da nacrtam. Evo napisao. Jo! Jel imaš ideju? Imam. Imaš. Rusija. I ko je to Kako dobio? sam lepo nacrtao. Nije ni loše što nacrtanje. To su kao novo srca. Ja znam kako izgleda Rusija, bolje od tebe. Paljenje gdje dostavi. Mateja. Mateja. Ovo ću morat sada blurujem zbog tebe. Ban! Dobit ćeš ban, majmune! Da, dobit ću ban zbog tebe. Pa kako možeš to da napišeš? A nije onaj pride đavo, znaš ono, znaš kad se oni okupe i onda kao, znaš, Pa šta da to... nešto što radi. A to nije izgledalo.
A tebi je izgledalo, to će sad ja moram da blurujem. Će nam doći ovdje Putin, će nas sve pobije ovdje ko mrtve mačke. Evo, mačka jede mrtvu mačku, vidiš? To će Putin da jede nas. I see the grb crvene zvezde. Grpce. Vidi me Aaa. ja ću da napišem sada. Šta si ti napisao? Jugoslavije. Ao, glupan. Zato što je zašto da ne? Znaš kako izgleda zastava Jugoslavije? Jedna zvijezda ima samo. I... Ima zvijezda u centru i ono... napisat ću na engleskom, zašto jednostavno, zašto da ne? Pa dobro, ja ne pišem ništa na engleskom. Znaš koji ću video short napraviti? Kako svi brawleri zvuče na srpskom jeziku? GG, bret. Ne, napravit ću partove. Znači, na primjer, 5 brawlera u jednom partu i tako, da se ne mučim. Ja sam izašao, ja sam glup. Može jedan opasan jedi leba. Jedi leba, bato! Već igrate u ovoj sobi. Kako on glas ima, Bog te, da to možda kaže, ja to ne mogu. Ja sam dobio istu stvar ko što sam prošli put dobio. Šta piše ovdje? Najvjerojatnije ja nisam napisao, zato što nisam bio tu za prvu rundu, onda bi se diskonektovalo i ono, i najvjerojatnije ja nisam. Ne, nisam po... Jedi leba. To sam ja natrpao. Hleb. Da. Govno si ovaj sad napisao. Druže, nisam zvučkivao njega. Je on glup? On je glup. Ti si glup. Ne, on je mislio da su ove crte kao taj premac za palačinke. Da. Pa da, to bi ja pomislio. Matija bi... Ali treba se, da se nacrtao čovjeka i da se nacrtao pravi leb. To bi lišlo na nešto. Ali da on napiše, da nije napisao hleb, ali sam palačinke, onda to je već i, to je problem neki. To treba ići kod nekog doktora, šta ja znam. Čovjek jede mačke, a ti isto napisao. A mačka, dete. To je mačka, to je trebala biti mačka. Samo zaboravio sam nos. Zaboravio sam napraviti nos. Sve bi ti da... E! Moje preporuke za blurovanje. Ne, a zaboravio sam nos napraviti. Kanibal, pa nije kanibal. To je maca obična. Otrcani klaun kiše, au. Ja ću vam morat da blurujem. Ovo ja nisam napisao krsavi. Pa to je ono kad ja nisam Aha. u game, tako. Nije to na... Sad ću meditujem ide. To jedno dobro znam. Sad ću nastaviti mi to dobro nešto. Malo ćeš. Tekur. Ovdje napravi isačak. Posle. Dobro. Neko god da mi ovo zadime da ga zadavim sad. Najvjerojatnije da sam onda ja. Ma jest ti 100%. Ti koliko si lud, ti bi zadao da ne kaže da dijete malo skoči u rupu. Ne. Ja mislim da si, ovo si ti nacrtao je živote. Ko je ovo napisao, koji će ovo? Ja to nisam 100%. Ja ništa nisam pisao po screenu, ja sam samo nacrtao. Brate, ovo mora biti Mateja. Još ni nacrtao, ni korektno.
Pa ne, kad je on korektno ništa nacrtao. Ne znam. Zašto, druže, ti imaš? Au. Pa nisi ti ovo dobro nacrtao, jebote život. Maca je ljepit od buba. Bože sačuj, kako ti vidiš tu mačku. Ne znam, pa zašto je napisao Pušić? Zovite predsjednika Kine. Maca? Au. Dobro, ajde, dobro je ovo. A kod predsjednika Kine staviš? A? Ma ovo, pitam ovog. Tenis, ide tenis. Pa nije to mačka, to ti je lav. Dobijemo. A to se ne... Ja ću morat sad izdvojiti posebno vremena. Zato što kad budem editovao, ja ću to morat sve da blog. Jebote život. Jeste tu? Nismo tu, Ne. ti si otišao na Mars, a mi smo otišli na Mesec. Alo ljudi, jeste tu? Javite se. Popušiš mi kurac. Evo te koliko. Za minutu sam promašio. Da. A ne, sad je, evo, sad je 24. Za 5 sekundi si promašio, za 5 sekundi. Majke, ali me neće. Pa neće te, normalno da te neće, vidiš da te ni život neće. Jebi ga, brate. Sad ću ovo nacrtati jedno profesionalski. Ovo je pičkasto. Nenormalno, malo izgubljeno. Matej Milovanović. Ja mislim da sam ja ovo profesionalno nacrtao, tako da... treba bi uzeti ono kao Nolifera i onda tako iz njegovih videa nešto iseći. I onda da stavim za mi moje kao. Bože, sačuvaj, šta je ovo? Znaš šta, ja kad budem radio intro, ja sam već na papiru napisao šta ću da kažem sve. Za YouTube, koliko ću ih izjebat. Za ona autorska prava što su mi stavili na onaj video, a sve sam blurovao doslovno. Sve one psovke koje sam slučajno izostavio. Jedi leba. Jedem leba. Jedi leba. Jedi leba, brave. Nije to dobro, trebaš ko Nolifer onako malo, ovaj kao, kako se taj zove? A nemam pojma, zaboravio sam. Ček, sad si se imena. Kako se zove jebe? Pogledaj ovo. Brate, Pa ja vidim da je ovo zec i nešto krv ide iz njega. Ja sam prvo pomislio napisat zec sere krv. jebote, kako ti dobro naći. Pa ti vidiš to smrdi bubu, Mateja. To nije smrdi buba. To je nastaviš sam. A to ja išao Da ne go... Slušaj mi, da kažem Dobro, ajde. ti kad ja opsujem... Kogo da mi da ovo je... Jebem mu mater. Ne radite vi svoj posao. Poslali je podator. Ja ne mogu da verujem. Ozbiljno. Arbeit, Aurididaj. No, did say. Beep!
Dobro je. Dobro je. Majke mu Mendelen Isusa. Tvoj sine. Znaš ono kao, mi smo djeca. A jao. Skače sa balkona. Jebem tebi Mateo, ma. Znači. Mateo, vidi se gdje je Mateo. Šta ćemo da uradimo? Si. Ček si. Gledaj sad ovo, ja sam ovo profesionalno nacrtao. Au, brate, kako ga je nacrta. Još mu viri lobanja iz stomaka. Bo nije to su usta. Samo on stavio neke išao je na operacije pa su mu se usta raširila. I još je malo, su mu se proširila usta. Što mi djeluje na Mateoma? A? Neće da vređa Mateo lipo, neće. Tako, bit će naravno. Fotka na adresu i dolazim tamo i da te naguzim odmah. Šta se jedva nalazi u životu? Jel tako, Mateo? Djevo da umre. Ko je nama djevo? Jel on umire? Pa borimo se za preglede. Pa da, borimo se za to. Mateo, ajde da budemo... Znači, slušaj, cilj je da se pravimo glupi. Što reta, Matea, ti budi glup, Gio ti se pravi nepametan, ja ću biti sasvim... Ja sam tu skoro ni netaknut, koliko vi pričate. Zapravo... Šark! Napiši Matea... Matea svira gitaru. Ček, pusti da on odsvira nešto, ajde odsviraj nešto. Aj, kule jede beba. Aj, ti se stišaj, neko on odsvira nešto, ajde odsviraj. Pirina sa mnom, Pirina će jela sa gitarom, sušila bešu mikrotalacom, koja orhideju. Pa bok ti. Šamatić nije ravan. Nemoj tako, Saša Matić je nešto drugo. A Matea je nešto drugo. Publiko, bili ste mrali. Sad ću te staviti u edit i vidjet ćeš kako tu ima sad dobru ideju, bog te. Publiko, bili ste mrali. Šta? 1 cent, šta? Pa da, pa šta je to, bog te? I gleda ko? Pa nije ti pita na jednoj centi. Tito... Mateo se kopa u grob. Šta? Nije se do kraja nacrtalo. Nije se, tu treba biti još jedan spomenik i piše grob. Jedemo Benicu sa kajmakom. Pa nije jedeš lubenicu s kajmakom. Koji ti Mateo pored? Jedino Benicu sa kajmakom. To je treba biti sarkazam koga. Trebao sam, da sam stavio da vodku pije, da sam stavio da vodku pije,